On je javna tajna i čovjek iz senke. Sve naslovne strane su bile njegove sa tekstom uhapšen najveći poznavalac elitne prostitucije. Njegov tim činilo je 12 devojaka koje su radile za njega. On je makro koji je otvorio dušu Goranu Stojićeviću i ispričao životnu priču za koju se ništa nije znalo, a svi su sve znali. Saznajte i vi. Subota, BN Televizija.